Muči vas kandida. Imate svrab, nadimanje, umor bez razloga, osjećaj neke magle u glavi. Ne krivite genetiku, vrlo je moguće da je kandida u pitanju. Danas ćemo pričati o tome kako da brzo vidite po nekim simptomima da li je kandida u pitanju, šta možete tačno da radite u smislu ishrane, suplemenata, lekova kada treba i koje se greške često ponavljaju i onda se vraća kandida ili pak se pogoršava. I za kraj kako da se više nikad ne vrati kandida promenom načina života. Za početak, kandida je vrsta gljivice koja normalno i živi u nama, to jest u ustima, crevima, koži. Problem nastaje kada posle nekih naših delovanja, na primjer posle antibiotika, posle puno šećera, stresa, nekih hormonskih terapija, oslabljenog imuniteta, ona krene da buja, znači njen normalan balans koji jeste neophodan da bi normalno funkcionisao čovek, samo krene da ide gore-dole. Postoji više vrsta, ali verovatno ste čuli za onu najpoznatiju, to je Candida albicans. Neke su dosta otporne na terapiju i onda onaj princip da bukvalno sve živo ubijemo često pravi još veći problem i mnogo je važno da je naše telo koristi. I kada kažemo mikrobiom, znači imamo prijateljske bakterije, a imamo i prijateljske gljivice i isto tako neprijateljske. Mnogo je važno da ponekad, pomenuo smo antibiotik, kada ubijamo i one loše, kolateralna šteta su i ove dobre. I onda, kada uništimo i te dobre bakterije, onda ove gljivice, koje nisu možda tako dobre, dobijaju prostor. Često se dešava da, što se tiče gastrointestinalnog trakta, znači probave, dođe do nadimanja, gasova, možda dijareja, zatvora, žgaravice, na ustima, na koži, naročito na ustima, može da se vidi onaj beli jezik. Ponekad ljudi koji imaju kandidu imaju onako zadah koji se osjeća kao na amonijak, onako baš je neprijatan. Onda se pojavljuju promene na koži u smislu dermatita, perutanja, atletsko stopalo, gljivice na noktima. Često kod žena se, nažalost, javlja genitalna i onda dolazi do svraba, peckanja, sekreta, bola pri seksualnom odnosu, pri mokrenju. Često, kada pričamo o sistemskoj kandidi, tu je onaj, pod znacima navoda, mamurluk bez alkohola. Znači, osjećate umor, ne možete da razmišljate čisto, bolovi u zglobovima i žudite za slatkim. To je prosto čudo koliko ljudi to prijavljuju kao, da kažem, jedan efekat. Okidači mogu biti razni. Kao što rekao smo, znači antibiotik, puno alkohola, puno šećera, stres, raznorazne pilule, kortikosteroidi, onda neadekvatna higijena, u smislu vlažnost određenih regija, naročito je to genitalne, i znajte da mnogo toga možete već od danas da primenite i da vam bude mnogo bolje. Jer, kao što rekao smo, posle antibiotika, posle šećera, posle tog stresa i tako dalje, mi remetimo normalan balans, normalnu ravnotežu. Danas u ishrani obiluju, naročito kad pričamo o industrijskoj ishrani, gde je ultra sve prerađeno, mnogo sastojaka utiču na, kao gorivo, faktički za kandidu, u smislu ona buja posle toga. I česte su greške da kada ljudi žele da se obračunaju sa kandidom, krenu samo sa nekom terapijom, ali ishranu ne menjaju. I onda šta se dešava? Dolazi do nekog kao privremenog olakšanja, ali se to vrati. Sa druge strane, ponekad kada prejako krenemo na tu kandidu, zato što kandida ima tu osobinu da kada kreće da izumire, jednostavno svi ti toksini, otrovi moraju da prođu kroz naš sistem da bi mogli da ih izbacimo, procesuiramo i tako dalje. Ponekad je moguće da simptomi pokazuju kao da nam je još gore, a u stvari to je moment kad treba da se nastavi sa lečenjem da bi došlo do poboljšanja. I onda je bitno da se ne odustane, to je jedna od velikih grešaka kada ljudi prestanu da koriste i terapiju i da rade stvari koje treba da rade. Mnogo je važno da shvatite da, na primjer, kad pričamo o mlečnim nekim preparatima u smislu jogurta, imaju mlečni šećer. Znači, onda voćni sokovi, iako su zdravi, ili neki alkoholi, ponekad kažu kao to će da ubije. Ne. Znači, i alkohol, i voće, i jogurt, na kraju, kada se prerade, mogu da budu pogonsko gorivo, mogu da hrane kandidu. Zato je
isto velika greška kada prečesto jedemo, jer autofagija je jedan od velikih, pričat ćemo posle o tome, od velikih čistača, generalno ćelija, i samim tim mnogo znači i za kandidu. Znači, da bi uspeli da dovedete kandidu pod kontrolom, potrebno je da izbacite sav dodati šećer. Bilo je to slatkiši, slaniši, sokovi, voćni sokovi, energetska pića, od voća dok ste na toj, da kažem, terapiji čišćenja, eventualno limun i malo nešto bobičastog. Naravno, što manje da je slatko. Onda, mnogo je bitno da taj rafinisani skrob eliminišete. Belo brašno, bela testenina, peciva, onda pahuljice možda neke od kukuruza, tako dalje. Alkohol, pauza, koliko god vam možda teško, naročito ove slatke varijante u smislu pivo i tako dalje, jer to je fenomenalna hrana za ovu kandidu. Kao što rekao smo, mlečni šećer, znači mleko, zaslađeni jogurti, tu eventualno možete kefir koji je bez laktoze i bez dodatog šećera da koristite. Bitno je da u svoju ishranu ubacite što više čistog izvornog mesa, u smislu kao piletina, ćuretina, junetina, onda riba, možete jaja, tofu, mahunarke, ako podnosite dobro, ali neke samo povrće u, da kažem, izobilju. Naročito ono koje je gorko, koje ljudi ne vole da jedu, kao što je rukola, pa onda kelj, beli crni luk, đumbir, kurkuma, to je fenomenalno. Zatim, zdrave masti. Kada pričamo, mnogo je zdravo kokosovo ulje, imate i onu varijantu MCT, jer obiluje dobrim kiselinama. Nakon toga, naravno, maslinovo ulje, avokado, orašasti plodovi, ali umereno. Fermentisano, znači, kiseli kupus, sve ono šta je, da kažem, prirodno, to je fenomenalna stvar. Jabukovo sirće se jako isto dobro pokazalo, naročito pre obroka, ako nemate neke probleme sa želucem, limun sam već pomenuo. Generalno, tikve, slatke krompire i tako nešto, vidite da to smanjite. Znači, umerene neke količine da budu, preskočite, znači da onako grickate non stop nešto, jer to je isto veliki problem zbog insulina, zato što non stop ne dajete telu odmora. I, evo primer, šta možete za doručak? Uzmete neki omlet sa povrćem, dodate malo kiselog kupusa i pre toga razmutite u čaši vode kašičicu jabukovog sirćeta. Sasvim dobro. Za ručak, neka riba, da li će to bude losos ili šta već, to je već na vama. Salata, na primjer, rukola, maslinovo ulje, eventualno malo nekog ugljenog hidrata tipa krompira koje je baš neophodno. Za užinu, možda neki grčki jogurt, bez laktoze, bez šećera, dodate malo lana, dodate neke onako začine u smislu nekog bilja, možete malo, ne znam, cimeta ili nešto što je vama interesantno. I za večeru lagano neki protein. Piletina, brokoli ubacite, kašiku možda kokosovog ulja, čisto je to malo onako i to je to. Znači, uživajte u što prostijoj hrani, jer to je poenta. Naročito ako možete intermittent fasting, autofagiju i keto neku kombinaciju tipa 16 sati ništa ne jedete, 8 sati jedete ili malo radikalnije, 18 sati ništa ne jedete, 6 sati jedete, 2 do 3 obroka maksimalno ubacite u ovom periodu. Autofagija čisti, znači, sve te patogene i mnogo toga više u odnosu na da kažem, ovu kandidu. Bitno je da bar nekih mesec, 2 dana budete bez ovog veštačkog šećera i da smanjite ovaj voćni, jelte, jer ketoni, kada kreće ta ketoza u našem organizmu, oni su blago kiseli. I oni onda pomažu i da se taj pH u vašem kolonu sredi i da to gladovanje faktički izgladnjuje i smanjuje, jelte, glukozu i onda automatski je slabija kandida, jer to je njeno osnovno gorivo, jelte. Ako imate, na primjer, insulinsku rezistenciju, masnu jetru, ovo je pa tek za vas super stvar da krenete sa ovakvim načinom ishrane i suplementi. Naravno, probiotici. Bar danas imate 1.000.001 probiotik. Bitno je samo da znate koje su dobre kombinacije. Znači, Lactobacillus, na primjer, i Bifido, naročito te visoke doze. Neki gastroenterolog možda vam preporuči možda jače doze prve 2, 3, 4 nedelje. Onda Saccharomyces boulardii, mnogo je dobra, zato što, pogotovo kada se uzima uz antibiotik, kad imate možda neke jake dijareje i tako dalje, nakon toga vidite da biljke koje možete da koristite, tu je uvek
kapiten, da tako kažem, ulje origana. Onda beli luk, timijan od grejpfruta, ove njegove semenke, pa ekstrakt, pa onda imate puno primjera da, na primjer, berberin je dosta se dobro pokazao, naročito u tim nekim kombinacijama, imate i ove tinkture, imate i čajeve, imate i gotove suplemente, pomenuh već kokosovo ulje, MCT ulje, kroz ishranu ubacujete, pomenuo sam i već jabukovo sirće, znajte da sve to pomalo pravi veliku razliku. Mnogo je važno da povećate drastično unos tečnosti i elektrolite, zato što je potrebno organizmu da se ispere od tih toksina koji kreću sada da se povećavaju zato što odumire kandida. Lekovi sami po sebi, vidjet ćete već sa lekarom ili farmaceutom, uvek, verovatno ste čuli, nistatin je nekako uvek tu onako da se preporuči, međutim, kod nekih malo više deluje, kod nekih malo manje, generalno deluje lokalno u crevima, ne bi trebalo da opterećuje baš mnogo jetru, ali ponekad zahteva da se dosta dugo koristi, pa ljudi ovako i prijavljuju možda neke simptome, ali to je već na lekaru. Onda flukonazol je tu negde, da kažem, za neke kraće kure i onako za uporne te neke gljivične infekcije koje se vraćaju. Znači, kad iskombinujete nešto od toga sa ishranom, sa probioticima, to je mnogo. Vi ste već napravili ozbiljnu, da tako kažem, promenu, naročito ako žene imate jak svrab, gusti beli sekret, kreće peckanje, tu imate puno tih lokalnih, klotrimazol, mikonazol, ima puno toga šta možete da uradite na vreme, ali uz svu ovu priču o suplementaciji, uz svu ovu priču sa ishranom, jer i naravno, kao što rekoh, i higijena. Naročito kod muškarca se to javlja, nekako su ljudi ovde kod nas malo više kao samo to kod žena, znači kod muškarca može da budu crvenila dole, neki svrab, beličaste neke naslage, neophodne znači da se higijena sredi. Mnogo je važno pamučan veš, da se prosuši ta regija, jel te, posle tuširanja, bez nekih jakih ovih šampona, kupki, važi i za jedan i za drugi pol, da se smanji šećer, naravno korišćenje prezervativa, jel te, zbog te razmene mikrobiota i tako dalje. I onda, kada na to sve dodate i smanjite stres, pa pojačate imunitet, pa krenete, na primjer, sa fizičkom aktivnošću, vi ste već napravili ogroman boljitak za vaše celo stanje, ali ako imate neka hronična stanja, trudni ste, dojite ili ste na nekoj terapiji, naročito antikoagulansi, antidijabetici, imunosupresivi, sve ovo prilagodite u savet lekara. Tako da krenite, ne čekajte, neće ništa samo od sebe da se reši. Veliki pozdrav od mene i vidimo se u nekom od narednih videa.